borio se on kao lav, ali eto, nije uspeo da prebrodi sve te muke koje je preživljavao i ja na neki način stvarno sa posebnim pijetetom i ljubavlju moram da mu odam priznanje da je bio borac kao na sportskom terenu, tako i u životu do kraja. Njegovim odlaskom najviše izgubila njegova porodica. Izgubila je divnog supruga, požrtvovanog roditelja i deku. Mi smo izgubili uvek pouzdanog prijatelja, a izgubila je i naša Vojvodina. On je svojim odlaskom odneo deo istorije našeg kluba. Odneo je deo svetlosti kojom je obasjavao naš klub, odneo je deo nas.